Onako kako se RTB bude budio i snažio uz bolju organizaciju, možemo da računamo i na profit, a uveren sam da ćemo dovoditi i nove investicije, konstatovao je Aleksandar Vučić. On je poručio da će RTB Bor da živi kao uspešna kompanija, jedna od najuspešnijih u Srbiji i da stanovnici tog kraja treba da budu sigurni u to, jer do svoje reči i obećanja i te kako drži. Bez obzira na sve, za razliku od svih drugih, koji su uglavnom nudili da RTB nestane ili koji bi to danas jedva dočekali, da se pozdravimo sa rudarsko-topioničarskim basenom Bor. Moj odgovor svima njima je da će Srbija da sačuva RTB Bor, jer malo šta vredno ima kao RTB Bor, i da će Srbija da se bori za RTB. I kada to kažem, tačno je, dali smo mnogo novca za topionicu, za fabriku sumporne kiseline, ali ne brinite, naći ćemo načine i rešit ćemo i Cerovo 2, i Majdanpek, i Borsku jamu, i imat ćemo našu rudu. Fabrike koje mi dovedemo ne traju za izbore, već za naš narod, za decu koje dolaze, naglasio je Vučić. On je konstatovao da one usijane glave koje misle da su mnogo jake i koje bi Srbiju da vrate u prošlost, bilo iz vremena pljačkaške privatizacije ili uvođenja u sukob sa svima, ne misle ništa dobro Srbiji i nikad ništa dobro neće da joj donesu. Uveren sam da će i mnoge druge kompanije i mnoge druge firme doći u Bor. Mi u Bor treba da dovodimo i nove investitore, da se ne ograničavamo samo na ono što imamo od turizma, kako je draga studentka rekla, i da se ne ograničavamo samo na RTB, već da zapošljavamo ljude i u drugim sektorima ovde, bez obzira na to što veliki broj ljudi radi u RTB-u, i dalje ima nezaposlenih, hoćemo da ih zaposlimo i u drugim sektorima, hoćemo da ojačamo čitavu krajinu, hoćemo da ojačamo čitav istok Srbije. Vučić je napomenuo da RTB treba da bude razvojni projekat za ceo region, navodeći da je vlada dovela investitore u mnoge gradove Srbije, između ostalih Krupanj, Obrenovac, Vladičin Han. Vučić je prokomentarisao kritike opozicije koja ga je kritikovala zbog dovođenja turskih investitora u Vladičin Han na mesto gde bi trebalo da posluju srpske firme. Predsjednik naprednjaka je poručio da Srbija neće sukobe, već mir i stabilnost, da sačuvamo ponos i dostojanstvo i da budemo slobodna i nezavisna zemlja. On je poručio da su izbori 24. aprila izbori između prošlosti i budućnosti, u kojoj neće teći med i mleko, ali će zemlja biti normalna.